emisija Razgovor s povodom, a gosti s povodom ove večeri su profesor dr. Aleksandra Tešić i Ivan Stanisavljević, stručni saradnik. Govorimo o FIMEK-u, odnosno Fakultetu za ekonomiju i inženjerski menadžment. Na početku emisije, Aleksandra, vama pitanje, u Leskovcu ste, renomirani ste profesor FIMEK-a. Kakvi su utisci, pošto ste u radnoj poseti odeljenju FIMEK-a u Leskovcu? Pa, prvo, bolje vas našla, jako je lepo uvek se vratiti u Leskovac, jako pozitivni. Ja strašno volim da dođem ovde u vaše krajeve iz razloga što vidim da se mladi ljudi koji su na ovom fakultetu strašno trude i da ulažu svoju budućnost. Pardon. Kada vidite da postoji i dalje nada, da zaista ljudi polažu svoje obrazovanje, a obrazovanje jeste naša najveća investicija, onda dobijete još više elana za ovaj posao kojom se ja bavim. Naravno, FIMEK kao visokoškolska ustanova dala je veliki doprinos decentralizaciji obrazovnog sistema u Srbiji. Pored Novog Sada kao centra, tu je odeljenje u Leskovcu, odeljenje u Nišu, tako da se velika pažnja poklanja svim delovima Srbije. Tako je, mi se trudimo jako mnogo da izađemo u susret potrebama i tržišta na prvom mestu, jer obrazovanje danas jeste najveći učesnik na tržištu. Tamo gde postoji potreba i postoji želja nacije naše za visokim školstvom i visokim obrazovanjem, mi se trudimo da izađemo u susret onoliko koliko je to u našoj moći. To je i intencija Evropske unije. Tako mi smo zemlja kandidat, treba ispuniti kvotu u pogledu obrazovanja kako bi bili u ravnopravnoj porodici evropskoj. Tako je, da se trudimo što više da, pa glupo je reći opismenimo, ali da doprinesemo obrazovanju naše nacije, da jednostavno više ne možemo doći u situaciju da vam neko prodaje maglu, već da jednostavno vi shvatite kroz veći stepen obrazovanja kakve su to situacije na tržištu, koje su poimanja, koje su ekonomske uopšte kretanja u našoj državi, u okruženju i kakve su to naše potencijalne budućnosti, u stvari čemu mi treba da se nadamo negde. I to je ono na čemu mi u stvari radimo u okviru ovog obrazovanja, jeste da mladim ljudima predučimo sve šta je to što ih u budućnosti može očekivati. Gospodine Stanimiroviću, u Leskovcu FIMEK veoma uspešno posluje, da podsjetimo gledaoce od kad? Pa, odeljenje Fakulteta za ekonomiju ili inženjerski menadžment, kako mi popularno kažemo FIMEK, posluje od 2004. godine, negde u septembru mesecu, kad smo dobili i uverenje akreditacione komisije gde su ustanovljeni i ispunjeni standardi visokog obrazovanja u nekom od odeljenja, a to je normalno, standardi su isti kao i u centrali u Novom Sadu, s tim što je Fakultet za ekonomiju i inženjerski menadžment došao u Leskovac, nije tražio od Leskovčana da odu za Novi Sad. I na tome im zaista hvala. Veliko istraživanje je rađeno pre toga i tržište je pokazalo potrebu za jednim ovakvim fakultetom ovde, koji je dobio akt o akreditaciji, kažem, 2014. godine, i ovo je faktički sada naša treća godina rada ili promocije fakulteta za upis novih studenata. Tako da, tada smo bili prvi privatni akreditovani fakultet u Leskovcu, a evo nakon tri godine rada, na trećoj godini upisa ili promocije fakulteta, mi i zaista ostajemo kao jedini privatni fakultet koji je akreditovan u Leskovcu. Profesorka, često u javnosti postoje predrasude u pogledu ustanova privatnog obrazovanja. One su izjednačene negde tamo, na zapadu. Međutim, kod nas još uvek postoje predrasude. Zašto? Pa znate kako, kao što ste rekli, tamo negde preko, velika je privilegija studirati na privatnom fakultetu iz razloga što su to svetski najbolji fakulteti. Kod nas postoji predrasuda, pa verovatno većinski iz neznanja, pod broj 1, a pod broj 2 nije bilo svetlih primera koji su
doprineli da predrasude postoje. A ono što jeste bolje, kada ste na privatnom fakultetu, profesor ima i veću obavezu prema vama kao studentu i dužan je da vam se što više posveti. Drugo što na državnom fakultetu vi nemate mogućnost rada u manjim grupama sa studentima, već predavanja su zakazana, zna se kad su, bude po 150-200 studenta u amfiteatru, 300 u zavisnosti od veličine fakulteta i tu profesor nema tu mogućnost interakcije sa studentom. Na privatnim fakultetima vi imate značajno manje grupe koje možete organizovati da budu vama povoljne i manje grupe, gde vi možete da imate interakciju apsolutno sa studentom, gde mi ulazimo u diskusije, mi pravimo studije slučaja koje objašnjavaju studentu na mnogo bolji način, praktičan način kako funkcionišu određeni segmenti privrede. Što znači da to podrazumeva, ako sam u pravu, i mentorski rad? Tako je, apsolutno mentorski rad, što je u svakom slučaju mnogo lakše i mnogo bolje za svakog studenta, jer ja ću uvek naći vremena za moje štićenike da im što bolje i na što kvalitetniji način posvetim naravno što više vremena i objasnim sve ono što za njih je ostalo kao neshvaćeno ili ako imaju nekih još nedoumica. Gospodine Stanisavljeviću, koji studijski programi su zastupljeni u Leskovcu? Moramo reći da su akreditovani i malo časti to sami rekli. Dakle, pruža se mogućnost, širok spektar je onoga što studenti mogu dobiti. Fakultet za ekonomiju i inženjerski menadžment u Novom Sadu ima 5 studijskih programa koji su akreditovani na svim nivoima. Kad sam malo pre pomenuo istraživanje tržišta, u Leskovcu je akreditovan studijski program poslovna ekonomija i finansije, jer se pokazala najtraženija delatnost ili najtraženiji studijski program koji pruža studentima široka znanja iz oblasti ekonomije, finansija, menadžmenta, bankarstva, tako da i u Leskovcu je akreditovan studijski program poslovne ekonomije i finansije i to za 100 studenta na upisu prvu godinu i akreditovan je kako na srpskom, tako i na engleskom jeziku. Što znači dvojezično, je li tako? Postoji mogućnost da se organizuje i dvojezična nastava, još uvek se nije pokazala potreba za tim, ali jednostavno mi smo vodili računa o tome i stavili i obezbedili uslove za odvijanje dvojezične nastave. Profesorka, da li to zapravo znači da se izlazi, i malo čas ste to rekli, u susret studentima, onog trenutka kada oni zatraže dvojezičnu nastavu, ona će im biti omogućena? Da, apsolutno. Većina naših profesora poznaje engleski jezik i sposobna je da drže predavanja na engleskom jeziku, da ukoliko se desi moment da postoji situacija i postoji potreba da se drži predavanje na engleskom jeziku, apsolutno ćemo to i početi da radimo. Malo čas smo govorili o akreditaciji, međutim moramo spomenuti i reakreditaciju koja podrazumeva ponovno dobijanje akreditiva za određeni studijski program. Tako je. Pa ono što je jako bitno da svake 4 godine ide reakreditacija za osnovne studije, svake 3 godine reakreditacija za doktorske studije, znači mi smo dužni da u okviru tog vremenskog perioda zadržimo zacrtani kvalitet ili da ga unapredimo. Samim tim, ukoliko je akreditaciona komisija zadovoljna sa našim radom, oni će nam sigurno i produžiti. Za sve ove godine se pokazalo da su prilično zadovoljni sa načinom našeg rada, tako da evo, već dugi niz godina mi napredujemo na našem tržištu. Nalazimo se u ambijentu FIMEK-a u Leskovcu. Moramo reći da je prekrasan ambijent i izuzetni su uslovi. Međutim, to ne znači da se uslovi neće unapređivati i nadalje. Naravno, proces obrazovanja je živ proces koji u poslednje vreme diktira i neki drugi standardi diktiraju, neke druge potrebe uopšte ljudske diktiraju osavremenjavanje i tog obrazovnog procesa. Tako da ćemo voditi računa o svakom segmentu našeg rada i interakcije sa studentima.
sve ono što oni budu zahtevali ili sve ono što se pokaže kao potreba za unapređenjem kvaliteta obrazovanja, mi smo spremni da odgovorimo na taj zahtev. Tako da i u našim planovima u samom odeljenju u Leskovcu postoji određeni niz aktivnosti koje se planiraju za unapređenje kvaliteta sa interaktivnim tablama i tako dalje, tako dalje. Znači, prosto vodimo računa o tome da ne svake godine, svakog dana uradimo nešto što će nama postaviti bolji kvalitet i po čemu ćemo mi biti prepoznatljiviji na tržištu visokog obrazovanja, da prosto to tako kaže. Naravno, govorili smo o tehničkim kapacitetima, međutim, kadrovski kapaciteti su ono što je neosporno. Ono što čini FIMEK, to je tim, naučni tim koji radi i koji doprinosi poboljšanju uslova obrazovanja, ne samo u Novom Sadu, već i u svojoj svakoj jedinici. Tako je, pa mi se svi sa akademske strane trudimo da doprinesemo što više je moguće i našoj kući i nauci samoj po sebi, tako da vi znate da svaki profesor da bi napredovao uopšte u svojoj karijeri je dužan da se bavi naučno-istraživačkim radom i da piše naučno-istraživačke radove i da se putem određenih medija koje mi pratimo objavljuje da bi mogao uopšte da opstaje u ovoj struci. Iz tog razloga tim koji funkcioniše na FIMEK, koji je veoma predan nauci i predan studentima na prvom mestu i uvek se maksimalno trudimo da naše akademsko postojanje bude na što većem nivou. Često da biste izašli studentima u susret, kad govorimo o Leskovcu, su prisutni profesori iz Novog Sada i Beograda, skoro je bio i dekan, posjetio je Leskovačko odeljenje FIMEK-a. Dakle, trudite se da izađete uvek u susret studentima, da studenti mogu da interaktivno učestvuju u nastavi. Naravno, svakodnevne aktivnosti u nastavnom procesu daju studentima široka znanja i mogućnost da to znanje koje oni stiču kroz bolonjski proces koji je prisutan na našem fakultetu vrate profesorima koji će to na kraju u ispitnom roku i verifikovati. Tako da profesori koji dolaze iz Novog Sada, Beograda, inače profesori Fakulteta za ekonomiju i inženjerski menadžment su permanentno na raspolaganju studentima u Leskovcu, što oni to i znaju, a mogu da kažem da i koriste. Nakon ovog zimskog semestra smo uradili taj evaluacioni proces koji je pokazao visoke ocene za profesore koji dolaze, što se meri zadovoljstvom studenta, a i drugim segmentima koji se ocenjuju u evaluacijonom procesu. Tako da postoji ta čvrsta veza student-profesor i sigurno će naši studenti biti prepoznatljivi nakon završetka fakulteta, gde će biti osposobljeni da rešavaju kompleksne, složene poslovne situacije i time doprineti još većoj popularizaciji samog fakulteta. Neosporno da je FIMEK respektabilna ustanova obrazovanja, ne samo u Srbiji, već i van njenih granica. Tu je saradnja sa inostranim i domaćim ustanovama obrazovanja. Tako je, mi imamo saradnju sa jako velikim brojem fakulteta iz regiona, iz Evrope, čak pojedinih fakulteta sa Kube, iz Amerike. Strašno mnogo polažemo na obrazovanje. Da ne pobrajam sad koje su sve to kuće, to se sve može videti na našem sajtu. Ono što je jako bitno i što ja imam običaj da naglasim svojim studentima na jednom od predmeta koji predam, to je upravljanje investicijama. Najveća investicija u životu koju možete sebi da priuštite jeste upravo obrazovanje. E, iz tog razloga FIMEK se jako trudi da sa što većim brojem sporazuma doprinese što kvalitetnijoj vašoj investiciji. Da dobijete mogućnost
razmene studenta na nekom od inostranih fakulteta kroz raznorazne programe koje FIMEK ima sa tim kućama. Nekada su studenti išli prema većim centrima, univerzitetskim, sad univerziteti dolaze u manje centre, tako FIMEK je došao u Leskovac, pa da podsjetimo gledalce koje su zapravo prednosti studiranja u svom rodnom gradu ili u Leskovcu kao centru Jablaničkog okruga? Pa sigurno da su prednosti velike, obzirom na to, gledajući da studiranje u svom gradu u velikoj meri smanjuje troškove. U velikoj meri smanjuje troškove, ta prednost je u tome veća studirati FIMEK u Leskovcu za one studente ili maturante koji žele da se bave ekonomskom problematikom. Mi toplo preporučujemo naš fakultet, obzirom na to da će biti u svom gradu i završiti fakultet u svom gradu, što je velika prednost. Nema troškova stana, nema troškova putovanja, nema drugih troškova življenja van porodice i to je jedna od prednosti. Ako smo rešili taj finansijski efekat kao prvu prednost i najznačajniju prednost u ovim oskudnim vremenima, da tako kažem, postoji ona druga, a možda je i ona prva, sam kvalitet koji Fakultet za ekonomiju i inženjerski menadžment nudi studentima. Znači, jedan ozbiljan, korektan odnos prema istom cilju. Mi smo uspešni samo onda kad su naši studenti uspešni. Tako da taj kvalitetan odnos i kvalitetan rad sa studentima je nešto što nas pre svega krasi. I to je jedna od povoljnosti, i sada ističem FIMEK kao jedan od fakulteta, ali i kao prednost studiranja u svom gradu. S druge strane, ja bih skrenuo pažnju i studentima, maturantima i roditeljima da je vreme da razmišljaju o tome šta ću pisati, gde ću pisati i pogotovo da vode računa o tome koliko je taj fakultet kvalitetan. Da ne biraju po tome da li je on državni ili privatni. A u tom kvalitetu će sigurno prepoznati i jednu stvar koja se zove akreditacija. Da li upisuju studijski program koji je akreditovan? Sva šta se nalazi danas na tržištu visokog obrazovanja, prosto upućujem sve zainteresovane, ne zbog FIMEK-a, nego zbog bilo kog drugog fakulteta ili zbog bilo kog drugog studijskog programa, da pogledaju sajt Komisije za akreditaciju i da se lepo upoznaju na tom sajtu Komisije za akreditaciju postoji jedan takozvani vodič za studente. U tom vodiču za studente oni mogu naći sve informacije koje su im potrebne za odlučivanje. Tu je u stvari i spisak svih ustanova koje su akreditovane. I studijskih programa koji su akreditovani, što je jako bitno. Tako da ja upućujem studente i roditelje da pogledaju taj vodič koji će im u mnogome olakšati izbor studijskih programa koji će oni studirati. Profesorka, da li vi imate nešto da dodate na sve ovo? Dakle, nekako moramo svi biti obazrivi kada su i deca u pitanju i moramo da proverimo da li određena obrazovana ustanova ima akreditaciju, odnosno da li studijski program ima akreditaciju, jer kasnije nailaze problem. Naravno, glavni i osnovni problem na kraju jeste da ukoliko ustanova koja vrši predavanja i obrazuje mlade ljude nema akreditaciju, onda nema pravo ni da vam izda diplomu koja će sutra vama nešto značiti. Znači, jako je bitno da ustanova u kojoj se obrazuju bude akreditovana, koja god da je to ustanova, da li bili mi i državni, nebitno, s obzirom, pogotovo kad se radi o centrima obrazovnim, da taj centar bude akreditovan. A s druge strane, kad su deca u pitanju, kao što su roditeljima, odnosno deca su ogledalo roditelja po vaspitanju, tako su naši studenti naše ogledalo po obrazovanju. Mi se trudimo. Da, vi zalažete svoj autoritet. Tako je, ja svoj autoritet maksimalno zalažem da svakom svom studentu budem na raspolaganju i predočim mu činjenice vezane za predmete koje ja predajem i sve ono što oni kroz naš tečaj, ajde da tako kažem, odnosno kroz semestar predavanja nauče, oni su kasnije moje ogledalo.
Razumete? Da, vi ste založili autoritet. Ja sam založila svoj autoritet zbog tih mojih studenta. E, iz tog razloga smo mi na visokom stepenu kvaliteta, jer svaki profesor gleda da njihov student bude što svetlija tačka sutra u društvu. Govorimo malo i o studentima. Ono što karakteriše FIME u Leskovcu, to je i organizacija studentska. Dakle, da, veoma su aktivni vaši studenti. Da, naravno, to je, hvala što ste postavili to pitanje. Odgovoreći na njega, ali bi samo još jednu napomenu da dam, pošto smo u tom, da tako kažem, periodu gde se odlučuje ko će šta upisati. Pored ove stvari koje sam nagovestio vezane za akreditovane studijske programe, želim da dam jednu poruku i roditeljima i studentima da vode računa o skrivenim troškovima fakulteta i škola koje kažu naša školarina je niska, pa onda naprave neki marketinški trik, tamo podvuku raznorazne druge troškove koji su nerečeni prilikom odabira studijskog programa. Tako da je to jedan od vrlo važnih informacija koje su potrebne prilikom donošenja odluke. A nešto što bih posebno istakao u Leskovcu, počeli su kolege iz centrale iz Novog Sada da prepisuju recept za uspeh i organizaciju. Pa bravo, ne mora sve da dođe sa severa, možemo nešto. Naravno, sveže ideje su uvek potrebne. Mi smo napravili studentsku organizaciju, odnosno bili smo u obavezi da omogućimo studentima da se organizuju, pa smo ih kroz predavanja, kroz rad, da tako kažem, od strane profesora i organizacije i menadžmenta fakulteta uputili da budu kreativniji u svojim razmišljanjima i postoji FIMEK-ova studentska organizacija Leskovac, koja je baš onako sa puno entuzijazma krenula u taj rad, pa su oni sklopili niz ugovora sa raznoraznim privrednim subjektima po Leskovcu i okolini, sad ne bismo da reklamiramo te kuće, gde oni prosto dobijaju raznorazne popuste zbog toga što su FIMEK-ovi studenti, a FIMEK-ovi studenti postaju onda kad upišu FIMEK, dobiju svoje legitimacije od studentske organizacije, imaju na transparentan način gde koje povoljnosti mogu da ostvaruju i to je nešto što su i kolegi iz Novog Sada preuzele od nas, a da mi ne bismo ostali na jugu, kako vi rekao ste, u tom nekom nivou, sada napredujemo da studentsku organizaciju stavimo kao pravno lice i da može da potpisuje ugovore sa pravnim subjektima u smislu radnog angažovanja naših studenata, gde će oni dobijati određene džeparce za studiranje. Što znači... Isticati praksu, naravno. Što znači da naši studenti kod nas studiraju i po nekim receptima sa zapada za vreme studiranja i deo svog vremena posvete nekim privremenim poslovima i na taj način upotpune svoj lični budžet. FIMEK pokazuje i svoju društvenu odgovornost. Kada su u pitanju dobri studenti, kada je omogućavanje tim istim dobrim studentima da bez svojih troškova završe određenu godinu studija s jedne strane, a s druge strane, od vašeg dekana sam čuo, kada je gostovao u Leskovcu, da ćete olimpijcima srpskim dati besplatno školovanje. Besplatno školovanje jeste. FIMEK je prepoznao kvalitet kod većine mladih ljudi. Svako ko se zaista trudi, ko pokaže da je veliki potencijal, ko želi da studira, ko želi da unapredi svoje znanje i ko se dokaže u tome, FIMEK to nagrađuje. Znači, znanje je nešto što smo mi uvek spremni i voljni da nagradimo. Ono što karakteriše FIMEK, to je mogućnost ljudima iz radnog odnosa da se obrazuju. Tako je. Gospodine Stanimiroviću, vi imate puno iskustva iz ove oblasti. Naravno, da pružamo mogućnosti ljudima koji su u radnom odnosu i koji su iz nekog razloga
neke svoje aktivnosti na ondašnjim fakultetima stavili u drugi plan, sada mogu da nastave studije, obzirom na to da smo im sada bliži samim tim, ali postoji mogućnosti studiranja na daljinu. S obzirom na to da imamo i akreditovane studijske programe, studije na daljinu, mogu biti studenti i tih naših studijskih programa, to znači učiti i raditi onda kad su oni slobodni. S obzirom da su to ljudi koji su radno angažovani, njima više odgovara popodnevni termini i preko naše platforme za učenje na daljinu, odnosno baze znanja, oni mogu to znanje usvajati u vremenu kad njima odgovara, tako da smo i na taj način odgovorili zahtevima radno angažovanih ljudi koji se žele dalje usavršavati i obrazovati. Ovde vi spomenuste bazu, ja bih dodao u stvari da je to i najsavremeniji softver koji posjeduje FIMEK. Tako je. Taj softver se zove Moodle. Mi kao profesori smo dužni da sve u okviru jednog nastavnog procesa, odnosno jednog semestra, ono što se sluša u tom semestru mora se naći na Moodle, znači sva predavanja, sve pripreme za ispitna pitanja, sve pripreme za kolokvijume, da se nađe tu. Isto tako smo dužni određenim danima da budemo prisutni na webu, gde vršimo konsultativnu nastavu, odnosno konsultacije tih studenata. To funkcioniše tako što, pa, žargonski rečeno u današnje vreme, kao jedna vrsta četa, gde ja sedim za kompjuterom i čekam da mi postave pitanja, na sva pitanja odgovore. Što znači da ste dostupni i da ste raspoloženi da u cilju sticanja znanja studentima pružite što više odgovora. Tako je. Gospodine Stanimiroviću, ono što karakteriše još FIMEK u Leskovcu, to je velika zainteresovanost studenata Jablaničkog okruga, pa i šire. To ste pokazali upisom tokom prethodne godine. Pa da. Tražilo se nekako mesto više. Pa da, vidim da dobro pratite rad naše ustanove, ja sam vam zbog toga zahvalan. Mi smo u tim našim težnjama zacrtali neki plan da ćemo upisivati 100 studenata na prvu godinu fakulteta i to smo, kako ste vi primetili, u nekih 46% ispunili još prošle godine. Sada očekujemo da taj procenat manje raste, prosto, ali nadamo se da ćemo već u nekoj četvrtoj ili petoj godini tražiti mesto više ili obratiti se akreditacionoj komisiji da nam proširi broj upisanih studenata. Prisutni ste u srednjim školama, kampanja će uskoro početi. Šta je to što vas srednjoškolci najčešće pitaju, maturanti? Moj zadatak je da maturantima pre svega pružim informacije o tome da mi zapravo postojimo, da skrenem pažnju na upis akreditovanih studijskih programa, da prosto pomognemo maturantima da što bolje artikulišu svoju želju za studiranjem, odnosno za studijskim programom koji bi njima najviše odgovarao. Nalazimo se kao i pomoć stručnim saradnicima po srednjim školama, gde sa njima zajedno radimo to karijerno vođenje ili profesionalnu orijentaciju, tako da nama nije stalo do toga da svi studenti upišu FIMEK, nego da svi studenti studiraju, jer je to pravi način da mi prevaziđemo sve krize koje nam se u životu, u društvu, u zajednici javljaju. Tako da, kada ste rekli malo čas, ranije su studenti išli negde na školovanje, a sada profesori dolaze u Leskovac da bi se to obrazovanje proširilo, mi podrazumevamo da je profesorski poziv misionarski poziv, tako da širimo tu energiju, pozitivnu energiju gde god i kako god najbolje znamo i umemo, i tako se nalazimo i maturantima uvek na raspolaganju.
ne samo za FIMEK, nego uopšte za probleme koji se njima javljaju prilikom određivanja šta će studirati. Profesorka, malo čas ste rekli da je najveća investicija obrazovanje, sigurno da je to ostavština za budućnost. Kad spomenuli smo obrazovanje uopšte, osim osnovnih studija, mi smo rekli da je kod vas organizovana nastava i za master i doktorski studij. Tako je. Kao što je Ivan već rekao, mi smo akreditovani na svim nivoima studija. To znači i osnovne, i master, i doktorske studije. Školovanje, obrazovanje jeste investicija koja će uvek i u svakom momentu naći svoju isplativost. U svakom momentu će doći vreme kada će naše znanje da nam doprinese nečem boljem u životu. Tako da svi oni koji su željni i voljni da šire svoje vidike kada je ekonomija, ekologija, informatika, agroinženjerski biznis u pitanju, ono što pokriva FIMEK, mogu na svim nivoima studija da se doškoluju, da se doedukuju i na taj način prošire maksimalno svoje naučne vidike. U Leskovcu, osim studija ekonomije i studijskih programa vezanih za ovu oblast, postoji mogućnost školovanja pravnika, odnosno studiranje prava. Da, tako je. FIMEK je član, kao fakultet je član Univerziteta Privredna akademija, u okviru Univerziteta Privredna akademija, pored FIMEK-a, postoji i Pravni fakultet za privredu i pravosuđe, Stomatološki fakultet, Farmaceutski fakultet. To je novi detalj, čini mi se, farmaceutski. Veliko interesovanje na jugu Srbije, konkretno u Leskovcu, za ovaj fakultet, za farmaceutski. Da li postoji mogućnost da se ovde otvori ovaj departman? Još uvek nismo, iako smo mi farmaceutski grad, još uvek nismo razmatrali tu ideju, s obzirom na to da je farmaceutski fakultet od skora član našeg univerziteta. Ali nije isključeno da će se ići ka to? Nije isključeno da bi neka akademska ustanova zaživjela u nekom centru van centrale, van sedišta. Potrebno je jako istražiti tržište, jer su troškovi dobijanja licenci za zakonski rad jako veliki i jako mnogo truda se uloži u jedan takav poduhvat. Tako da moramo sve lepo izmeriti i tek onda doneti odluku. Mogućnost postoji samim tim što je član našeg univerziteta, ali o tom ćemo u nekim drugim vremenima razmišljati. Osim praktičnog znanja, ide se, osim teorijskog, ide se i ka praktičnom znanju. Dakle, polako ulazite u dualni sistem. Tako je, mi već duže vremena ulazimo u dualni sistem. Ono što se mi trudimo maksimalno jeste da svakom zainteresovanom studentu obezbedimo i praktičnu nastavu, odnosno obezbedimo praksu, naravno na četvrtoj godini studija. Imamo potpisane sporazume, pored jako velikog broja univerziteta, sa jako velikim brojem privrednih subjekata. Svaki student koji želi da ima praktičnu nastavu može da se obrati našoj marketing službi, da kaže koje su mu otprilike najbitnije interesovanje i onda će devojke koje tamo rade na najbolji mogući način da pronađu mesto gde će ti studenti biti u mogućnosti da provedu nedelju, dve, tri, sve zavisnosti od ponude tog preduzeća, da provedu u praktičnom radu i da vide kako to zaista izgleda u privredi, ukoliko već nisu veliko privrednici, pošto mi imamo studenta koji su već odavno u radnom odnosu. Naravno, na početku emisije sam još rekao da se nalazimo u prostoru FIMEK-a u Leskovcu, ali nikako da kažemo gde se nalazi prostor, gde je prostor. Izvolite. FIMEK u Leskovcu se nalazi u ulici Koste Stamenkovića 2 ili u zgradi Doma sindikata, ulaz od strane parka. Svako ko je u centru grada i baci pogled malo više, videće bilbord, jako prepoznatljiv, i to će biti neka naša
buduća prepoznatljivost po tom bilbordu. Ivane, pa vi polako postajete brand i lajst? Da, naravno, da, Fimek. Da. Kad govorimo o Fimeku, moramo spomenuti i naredne planove. Šta je to što vas, a i nas očekuje? Pa ovako, mi smo sada u procesu reakreditacije trenutno, očekujemo da taj proces bezbolno naravno i što bolje završimo, očekujte da ćemo sigurno raditi još više i još bolje na našem kvalitetu i pa to negde otprilike čuvamo kao informaciju za neka buduća vremena, ali očekujte i još više međunarodnih sporazuma, možda nekih i malo dubljih saradnji na planu mastera. Međunarodno je priznata diploma. Da, apsolutno. Da bismo pojasnili gledalci. Da, apsolutno, međunarodno je priznata diploma. Ja znam dosta primjera naših studenta koji su se odselili u evropske razne zemlje gde su im apsolutno priznali ove diplome iz razloga što Fimek radi po Bolonji. I svuda gde je bolonjski proces edukacije, te diplome su priznate. Da li ćemo dodati nešto za kraj ovog razgovora? Ko će od vas dvoje? Neka profesorica, da. Pa za kraj, apel za sve studente, ulažite u sebe, jer znanje se uvek isplati, znanje je nešto što u životu može samo lepo i dobro da vam donese i u svakom momentu možete biti spokojni iz razloga što ćete imati veću sigurnost u svoju ličnost, zato što vas niko neće prevesti žednog preko vode, jer ćete biti dovoljno edukovani i obrazovani u bilo kojoj skorijoj budućnosti da možete neke činjenice malo bolje da sagledate. Hvala vam na ovom razgovoru. Šta dodati za sam kraj nego da je za najveće uspehe u životu potrebno preći tri stepenika. Prvi je rad, drugi rad i treći opet rad. Na taj način funkcionišu i ljudi iz Fimeka, odnosno Fakulteta za ekonomiju i inženjerski menadžment. Danas smo pričali o ovoj ustanovi visokog obrazovanja. Poštovani gledalci, ostanite i dalje sa nama i uz nas.